tokom sinoćne emisije pitanja novinara u Beloj kući na Realiti i Manju u Šimanovcima novinar Darko Tanasijević postavio je pitanje Dalili Dragojević. Da sada možeš da vratiš vreme i da ti se desila ista situacija, da si se zaljubila u Filipa, a da si u braku sa Dejanom, šta bi drugačije uradila da prekineš odnos sa njim i da mu objasniš da se tvoja ljubav prema njemu ugasila, a da ga ne povrediš, kako bi, Kako bi to izvela? Glasilo je Darkovo pitanje. Poslušala bih Filipa da ne treba da komentarišem, da spustim glavu, ono što sam ja uradila je veliko delo, ne bih tako postupila, jako se kajem. Zbog toga sam plakala danas kad sam videla Kako je to izgledalo? rekla je Dalila. Da li joj veruješ kada kaže da joj je sve teško palo? Upitao je Tanasijević Dejana Dragojevića. Nema potrebe da pričam, da li žali ili ne žali. Vreme je prošlo, ovo što mi se desilo ovde, to je sudbina. Milion stvari sam ovde radio, da li ona žali ili ne? nije više važno, odgovorio je Dejan. Da li veruješ, da li ona sada laže, da li laže da se istinski kaje, pitao je novinar. Svako neka tumači mene i nju na neki svoj način, onda komentarišu ljudi da li još uvek imam emocije. Najveća istina mi je bila laž, a najveća laž istina. U tom momentu se desio najveći preokret, kada smo se pomirili, a to je bio prvi korak u mom izlečenju. Pokušali smo, nismo uspeli, tim pomirenjem sam je upalio da saznam sve šta je radila ja istinu znam a istina je bila da sam uvideo sve prvih mesec dana ja nisam bio svoj odgovorio je dejan ne pitam te da li misliš o braku da li ste mogli da budete srećni nije mi jasno na koji način si mogao da pređeš i izbrišeš sebe i nju iz tog odnosa tako lako glasilo je pitanje ja ovde ne mogu da sakrijem ništa desilo se šta se desilo to nije preko noći to je bio trenutak kada sam sam sa sobom sve raskrstio, sva ta dešavanja su uticala na mene. Drago mi je što nešto nisam video u snimcima, gde sam plakao i lupao sve oko sebe. Od skoka u bazen, pa sve sto je bilo. Svaki moj nervni slom odrazio se na zid, pušionicu, dok se sve nije posložilo, rekao sam sebi, ideš dalje, to je što je, rekao je Dejan. Kakve misli ti je probudila njena slika iz bolnice, pitao je Darko. Nema veze da je bilo tako, više nije važno. Kad smo došli do kraja, ja sam pokušavao nešto da zaštitim, ali nisam uspeo, ona je bila okupirana nekim drugim stvarima. Ja sam bio okupiran onim šta smo ostavili, što sam više razmišljao o tome sebe sam više unesrećivao. Mene više 99,9% više ne interesuje u vezi svega toga rekao je Dejan, nema potrebe da mi išta budi. Ja sam rekao, da sve što se tiče, mene i nje više ne pastoji. Kuće i sve ostalo, mene ne isteresuju, možda samo auto jer sam ga sam kupio. Moje, samo to, sve ostalo je izgubljeno, Kako je sve ovo počelo da se dešava? Taj limun, sve to što je bilo, postavke, njega na majice, rekao je Dejan. To si ti radio, sve te aluzije na tu trudnoću, dodao je Darko. A ono 0,1% prokomentarisao je Darko. To je ono malo, šta će biti nakon svega toga, rekao je Dragojević. Darko Tanasijević... Pitao je Dejana Dragojevića kakva su ga emocije preplavile kad je tokom današnjih uspomene video slike Dalilinog oca, Husa Mujića, nema tu emocije, bila su njene uspomene, sad da dođu određeni ljudi, meni će sve isto da bude, rekao je Dejan, kako bi reagovao da ovde vidiš da Lilinog oca, pitao je Tansijević. Pružio bih ruku iz poštovanja prema tom nekom periodu, ali ne bih imao komunikaciju. Nema šta da pričam, niti bilo kakvo kafenisanje. Ja sam ćutao, iako sam znao da sam komentarisan. Zašto bih ja to dozvoljavao? Što bih ja to radio? kao nekom sam dobar, a gužvam da me neko komentariše. Da li sam ja nešto loše uradio ili komentarisao? Niko nije mogao da čuje jedno ružno slovo, čak sam stao u odbranu i mlatio praznom slamom. Ja mogu da trpim, ali kad se nakupi. Stvarno sam imao ogromno poštovanje prema svim ljudima i poštovao sam ih više nego svoje, govorio je Dejan.